jednostavno Maja Nikolić. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Evo, gledam, uživam u ovom fenomenalnom spotu. Znači, svaki put sam srećna kada vidim novu pesmu i spot. Ali čini mi se nekako da si posebno sada zadovoljna pesmom. Tako je. To se vidi na tebi. I znamo se ovde, sarađivali smo u okviru drugih emisija, ne samo Grand magazina, i znam kad si objavljivala, ali ova ti je nekako posebno prirasla srcu. Zbog čega? Pa znaš šta, Rale je moj prijatelj 30 i kusur godina, ali u poslednje vreme smo počeli intenzivno da se družimo i moram da ti kažem, on je čovek koji ima 290 hitova, jedini živi balkanski hitmaker, jer je Marina Tucaković preminula, on je sarađivao sa Marinom i napravio više od 50 hitova Marini, Ceci Ražnatović sa Marinom. I napisao Zlatnik, Zmaj, Srpkinja mene, majka, znači legenda naša. Znači ozbiljne hitove i Lexingtonu i Jaša Rohman. Mislim da ne pominjem sad, znaš koliko je to red pevača. I onda sam ja htela pesmu koja bi bila pop narodnjak, kao Naftalin, i koja ima tu primesu etna, jer mnogi znaju da sam ja začetnik etnopopa i da sam ja sa pesmom Uzmi me zapravo trasirala pravac koji se nazvao etnopop. E, ova pesma je etnopop. Tek nakon mene je Čola snimio pesmu Hajde, hajde, Jasmina. Inače, do tada je Čola snimao pop. I ono što Rale insistira da naglasim i u ovoj i u svakoj emisiji, da sam jedina pevačica i u istoriji ne samo srpske, već i jugoslovenske muzike. Izvinite što se hvalim, ali on insistira da to naglasim za mlađe generacije, da bih podsetila, koja je na Crvenom trgu u Moskvi jedina dobila Grand Prix, Sveslavijanski bazar, nagradu mi uručila lično Ala Pugačova i pevala sam pred više od 7 do 10 miliona ljudi na Crvenom trgu u Moskvi uživo, gde su sa mnom bili u žiriju kao članovi internacionalnog žirija Miki Evremović i Lola Novaković ispred Srbije. Zbog toga sam i dobila titulu istaknuti umetnik. Ja sam najmlađi istaknuti umetnik zbog te pobede. Ali kad kažeš Rale insistira na tome, znači da do tog trenutka ti nisi htela da iznosiš kao tu, taj podatak znamo, je li tako? Sve to je ispraćeno, ali lepo je pomenuti. Tako je, hoće da podsjeti ove mlađe generacije zato što sve manje ima dobrih pevača i mislim da fokus mora da se stavi na muziku. Vidiš, ovde pesma jeste moj glas zvonak, fantastičan, čist, zaista je tako, ali bez Raletove pesme, odjednom, evo, idi na YouTube, pre par dana smo, ili evo, pošto traje tvoja emisija, pre desetak dana smo izbacili pesmu, ali pre par dana smo pogledali statistiku i komentare, preko 450 pozitivnih komentara na YouTube-u. Dakle, nisam ja zvala telefonom te ljude. To su ljudi koji su oduševljeni kada se pojavi dobra nova pesma, kao što je album Aleksandre Prijović, kao što su i pesme fantastične, kao što su pesme Marije Šerifović fantastične. Znaš, kad je nešto dobro, ne postoji neko ko, kada čuje tu emociju, deo mog života, pazi koliko sam suza sa Raletom u studiju isplakala i Rale sedi, on je tako strpljiv, ima onako nežnu dušu i, a što ja kažem, čvrstu ruku u gvozdenoj rukavici, jer kad me producira moram da ga slušam. Nema trilera, nema zezanja, nema melizma gde ja hoću, sve mora da bude kako je on nacrtao u svojoj glavi. I toliko smo dugo morali da pričamo da bi on pretočio u reči, uspela je valjda neka dosad da te pripitomi, a ja svakom novom služim da o mene živce slomi. Mislim, to je moja autobiografska pesma. Jake su reči. Ali mislim da se svaka žena pronalazi u tome. Jeste, sigurna sam u to. Ti si neko ko vrlo transparentno govori svoje mišljenje. Tako je. Volela bih, evo, kada pričamo o muzici, pričat ćemo i o ostalim nekim temama, ali suludo mi je kad si ti u gostima da ne pričamo o muzici. Kako komentarišeš sad ove brojne pojave koje su se desile? Ajde, jeste to sa Desingiricom, jeste da je bilo letos, najviše se pisalo i pričalo o njemu na Informer televiziji, pa i moja koleginica i prijateljica Dejana Kljajić, kako je uletela onako u studio i sve nekako krenulo od tada. Kako ti kao ja nikada, recimo, do letos zaista nisam čula sa Desingiricu i Pljugicu i desila se jedna emisija na drugoj televiziji, vrlo popularna, gde smo bili zajedno i bio tu i Ljuba Aličić, i Jera, i ja, i Selma Bajrami, i Pljugica.
vrlo gledana emisija, Ludački rejting 15. Pevali smo uživo, ponosna sam na tu emisiju jer smo uživo otpevali svi zajedno oko 15 pesama. Znači, jedino vaša televizija neguje muziku po ceo dan. Ja volim se, vidi, pevači trebaju da pevaju. Ok, moje mišljenje, kome je bitno moje mišljenje? Daj, poslušaj ti moju pesmu. Ali, danas svi bacaju akcenat na vizuelni identitet. Niko ne sluša ko je šta pevao. I to meni smeta. E, zbog toga se mi borimo da dobra muzika dopre i do mlađe generacije. E, vidiš, Pljugica je bio sa nama, pazi, meni i naziv Pljugica. U stvari sam videla da je jako lepo vaspitan. U emisiji je bio jako pristojan. Onda je u emisiji rekao da je išao u istu školu u koju je išao moj Lazar, u osnovnu školu na Vračaru. I sve vreme mi je persirao i onda shvatim zapravo da ti brkovi i te naočare, da mu je to fora fazon, da je on jedno lepo vaspitano dete. De Singiricu nikad nisam upoznala i ne razumem taj fazon. To patika po glavi i to, mislim da je to bez veze. Mislim da je to ponižavanje publike. I svakako ne bih volila da neko moje dete udara po glavi, ali što se tiče Pljugice, oduševljeno. Lepo vaspitano. Toliko lepo vaspitano. Ali kako to utiče? Tokom emisije idu reklame, ja kažem, Srećo, izvini, molim te, ja nisam slušala. Evo, obećavam, sutra Lazar, a Lazar me zove i kaže, mama, pozdravi ga, recimo da ga najviše volim, on je najpopularniji treper, ja ga obožavam. Ti ne znaš, on je živa legenda. Ja kažem, sine, pa živa legenda je Ljuba Aličić, živa legenda era. Ne, mama, ti ne znaš koliko on popularan. Zatvorili su Banja Luku da bi on ušao, održao koncert, više nije moglo da stane u taj prostor. Ja kažem, pa jer moguće da ja nisam u toku. Ne znam ni jednu pesmu. I onda, kad sam mu ja rekla, idem na YouTube da poslušam tvoje pesme, on je rekao, e, nemojte, molim vas, pa nisu to baš pesme da mogu da se pohvalim. Ja kažem, zašto, dušo? Pa ima mnogo vulgarnih reči, onako šatrožno. Pazi ti koliko on skroman i koliko on lepo vaspitan. U stvari je napravio muziku za te klince koji šatrovački malo pričaju. To je njihov fazon, mislim. A jel utiče ta nova muzika, taj novi trend na muziku generalno? Pa, znaš šta, ja ne mislim da utiče jer evo, moj sin ima 17 godina, ali moj sin zna sve pesme i celo njegovo odeljenje. Evo, bili su mi na nastupu u jednom prestoničkom lokalu gde ja prvih pet pesama moja muzika, zabavnjaci, nakon toga dva sata, tri sata pevam samo narodnjaki. Dakle, znaju sve aktuelne pesme i Cecine, i Brenine, i Indirine, i Stoju, znači generacija koja najviše voli, verovala ili ne, Silvanu i Tozovca. E sada, dok su onako mlađi, oni slušaju te aktuelne, normalno neće slušati mene, Kebu i ne znam koga, jer mi smo velike jaz generacije. Međutim, kasnije, ljudi koji vole pravu muziku i deca koje vole pravu muziku, ipak se svi vraćaju evergreen hitovima Silvane, Tozovca, Tome Zdravkovića, znamo svi, mislim, Vasilije Radojčić. Ma znamo, pa dobro, da. Pa svi koji vole kafanu znaju šta se sluša. Jesi li ikada se pokajala zbog nekih izjava koje si davala? Ne. Ne. Zašto bih se, pa to je moje mišljenje. Izvukla sam neke od naslova i sada mi ti kaži na koje bi ti kliknula da nisi Maja Nikolić. Šta bi te posebno onako intrigiralo? Slušaj sad. Nešto je starijeg datuma, nešto je novijeg, ovo prva je starijeg datuma. Molim Aleksandra Vučića da mi pošalje sočiva. Ništa ne vidim, ne moraju u boji. Aleksandre, ja te volim kao i mog rođaka Tomu Nikolića. Beovizija je nameštena, konstrukta mi se ne sviđa. Bila sam u policiji, prva izjava Maje Nikolić nakon što je bivši dečko pretio pištoljem. Ovogodišnji predstavnik Srbije... A gde je tačka? Kako ću zapamtiti sve te izjave? Pa, ajde ti pamti. Pa ne mogu da što toliko da idemo jedan po jedan. Dakle, onaj prvi naslov, to je iz reality od 2016. I zaista, meni je dioptrija minus 8,5 i kada mi nisu stigla sočeva, morala sam da molim Topalkovu suprugu da mi šalje da ovde da kupi sočeva i da mi unesu, jer ne vidiš ništa. Znaš što je minus 8 dioptrija? I onda sam morala da apelujem, jer sam pevala kampanju i Vučiću i Tomi Nikoliću i bila u svim srpskim selima po Kosovu, jedina srpska pevača i koja je i bila na barikadama na Kosovu dok se pucalo i koja je zaista bila na ratištu i mogu da potvrde i moji prijatelji, ljudi iz SNS-a koji su bili sa mnom. Dakle, nisam bila u situaciji kad je bio mir, već kad je bila situacija kao u Banskoj. Je bilo nekih baš nezgodnih situacija da si se
se uplašila za svoj život. Pa znaš koliko puta sam vozila i samo osetim da je metak proleteo. Znači, ne možeš da veruješ. To je, ja po onim krivinama i po onim selima, dobro, sva sreća što vozim ceo život, ja vozim kao fanđo, znači jako brzo. Veruj mi, strah mi je bio u petama, jer ne možeš, njih nema, ti posmatraš, voziš i nema nikog na brdima, nema nikog oko tebe, ni levo, ni desno. I samo iz nekog grmlja i žbunja izleti metak i ako imaš sreće, ostaneš živ. Ako nemaš sreće, niko ne zna ni ko te je ubio, ni šta se desilo. Znači, ja stalno molim Presvetu Bogorodicu, pošto uvek rizikujem život, jer meni je deka sa Kosova, sveštenik u Prištini je bio u crkvi Svetog Đorđa. I odatle su mi i koreni i mislim celom srpskom narodu zapravo su koreni na Kosovu, jer nama su koreni na nebu, a ne na zemlji. Dakle, svi svetitelji su svojom krvlju osveštali srpski narod i srpsku zemlju, zato nam ne mogu ništa. Koliko smo ratova i svega prošli, pa nam nisu mogli ništa i dalje srpski narod postoji. Mnogo opasnih situacija sam prošla i toliko teških i ružnih stvari videla, i smrt, i krv, i garež. I najviše me pogađalo to što deca u kućama na Kosovu sede zatvorena i zaključana i ne mogu da promole glavu kroz prozor. I najviše me pogađalo što nedeljom ne mogu da idu na liturgiju, ne smiju da odu do crkve zato što ne znaju da će živi da odu, prošetaju do crkve i da se vrate nazad. To mi je onako bilo jako teško, ali to su porodice koje nemaju novca. I recimo, to su deca koje nikad nisu bila na moru i ti ljudi da žele da dođu u Beograd, u Niš ili bilo gde, oni nemaju od čega da kupe novi stan i da krenu iz početka. Tako da svojim očima sam videla tu veliku nepravdu i mislim da kao i svakog našeg gledalca i mene to jako pogađa. Zbog toga sam srcem uvek besplatno pevala za naš narod dole i za svu decu i u Zvečanu i u Zubinom potoku i u Šilovu i mislim u svim i u Pasjanu, u svim selima gde niko sem mene i predsednika nije kročio. Ja sam stvarno srcem otišla tamo. Nikakav honorar nisam dobila. Nikakav. Nikada. Eto, mogu da vam posvedoče ljudi. Ali ja sam smatrala da srcem mogu barem da im otpevam nešto i da budem uz njih, jer oni se raduju kad mene vide na televiziji. I dođe Maja s njima i ne znam, uhvatim ih za ruke i onda odemo nedeljom, pričestimo se zajedno. Idemo naravno u naš, uvek su dolazili kombijem po nas, odemo do Gračanice, vrate nas nazad, ali veruj mi, to je toliko opasno da KFOR mora da te vozi, KFOR mora da te prati, jer ako toga nema, bukvalno ti je život na tanjiru. A i kad je KFOR tu, vidiš koliko nepravde. I tebi je onda... Pa gledaj koliko su ubili naših ljudi, a kao KFOR je, po znacima navoda, bio tu. Nažalost, nažalost. Tako da to su strašne stvari. Kako ne, kako ne. Beovizija je nameštena? Pa da, vidi. To si, ajde, povezat ću tu priču, to je bilo kada je bila Konstrakta, pa si imala izjavu i za prošlogodišnjeg predstavnika Srbije na Euroviziji Luku Bleka, nazvala si satanistom. Možemo vezivati to kao jednu vest, to jest komentarisanje pesme za Euroviziju. Ali to je sve jasno, ja sam o tome mnogo puta pričala, da ponovo se ne vraćam na to. Ne moraš, je bi se prijavila ti, je bi učestvovala. Da, da, ja svake godine šaljem pesmu, jer samo srcem i hrabrošću i upornošću možeš da rasturiš tu ekipu. Gledala sam mnoge snimke, trebalo je Maja Nikolić da dođe i onda neki tvoj snimak, koliko se sad sećam, prošlo dosta meseci. Ne, ja sam ima zaštitni znak. Svi fanovi Beovizije, svaki put kad gledaju, prošle godine nisam učestvovala, bilo je preko 150 tweetova na Twitteru o meni. Gde nam je Maja Nikolić, gde je Maja Nikolić da otme mikrofon i da napravi haos. Zašto Maja nije došla? Maja bi imala hit, Maja bi pobedila, Maja treba da pobedi na ovoj godišnjoj Beoviziji. Mislim, zašto? Evo recimo, samo ću ti dati jedan banalan primjer pa da zatvorimo priču oko Beovizije. Kada je učestvovao Aca Lukas sa pesmom Oskar, meni i Aca kućni prijatelji, čuli smo se kad je imao ovu nesreću, saobraćajnu nesreću i mnogo ga volim i poštujem i sekiram se i brinem zbog njega i pratim njegov rad i jedva čekam
film Kafana na Balkanu i kad je on pevao, ja sam srcem bila uz njega kao da ja učestvujem i evo, samo ću, evo, ceo narod gleda tvoju emisiju, dijaspora svi. Da li je realno da Aca Lukas bude, recimo, treći ili peti po glasovima publike, dok jedan no-name dečko, za koga nikad niko nije čuo u životu, da on ima više glasova publike od njega, a Aca Lukas je balkanski poznata zvezda u celoj dijaspori sa višegodišnjim turnejama Amerika, Australija, Kanada, Južna Afrika. Da, ima veliki fanovi. Tako je. Znači, to je toliko, znači, toliko smešno nameštanje Beovizije, onda nemojte zvati poznate. Jer kad ti dovedeš jednog poznatog lika koji ima armiju fanova i dovedeš nekog za kog niko nije čuo, dolazi iz Londona, a ti ne znaš ni da on postoji. On, kao on je poreklom Srbin, a on i dok progovara i šapuće tu pesmu koju je izgovarao, ti nisi razumela šta je rekao. I onda to bude toliko smešno da običan narod, čak i neobrazovan narod, shvata da Aca Lukas, legenda i 40-godišnja mega zvezda, ima 500 milijardi puta više fanova nego no name, nepoznata ličnost za koju niko apsolutno nije čuo. Znači, ti ćeš slati pesmu ili ćete... Ja sam i sada poslala pesmu. I poslala, dobro, radujem se da te gledam tamo. Da, meni uopšte nije bitno da pobedim. Meni je da se neka ide svake godine dobra pesma. Prošle godine je trebao da ide Stefan, on je bio drugi. I pogrešili su što ga nisu poslali. To je Princ od Vranja su ga zvali. Njegovo ime je Stefan, ja sam ga zvala. Čestitala, podržala ga. Dušan Bačić, autor pesme, je moj veliki kućni prijatelj. I meni je pisao više pesama i sad mi radi jednu pesmu. Dakle, vidiš, opet su poslali nekog ko nije znao da peva i bili smo 28. Da su poslali Stefana, bili bismo u prvih 10 ili možda u prvih 5. Odličan je on. Odlično peva, kao Toše Proeskim raspon preko 3 oktave. I savi onako interesantnog izgleda i sve je. Savi onako rustičan, onako arhaičan izgled, onako sve to izgleda, duga kosa. Čekaj, ko ti je najbolji frajer na sceni? U Srbiji? Da, da. Misliš, od pevača, pa od glumaca sam uvek vola Žarka Luševića. A ovaj, ja volim tu... A rekli, izjavila si čak da se on dobro ljubi. Nisam razumela da li si ti to... Nisam ja to izjavila. To sam pročitala. To si neko izmislio. Dobro. Ovaj, nikad to ne bih izjavila. Ja jako poštujem svoje kolege. Ja i, mislim, nisam neko ko se ljubi sa glumcima. I to ne radim, to nije moj nivo. I ovaj... Ko ti je najbolji frajer od pevača? Pa od pevača naših, pa recimo Aca Pejović. On odlično izgleda. Inače, moj drugi, volim ga 100 godina, mnogo dobro izgleda. Lukas mi je fantastičan po harizmi, ima onaj svoj šmekirski gard. Ja kad mu čujem boju glasa, kad mi kaže, sad sam ga videla u Slatincu, prošle nedelje na ručku, kad mi kaže, Majo, pa zar si to ti? Sa onim svojim promuklim glasom, jer ima 5 koncerata nedeljno. I mislim, ja Lukasa, možda što je moj Lukas, sa njim sam sa 13 godina počela turneju u Švajcarskoj, u Dom Paku. On je baš poseban. Pazi, on je šmekir. Dakle, ja muškarce ne biram samo po lepoti. Ja ne volim manekenski lepe muškarce. Ja volim harizmu i volim da ima... Muškarac za mene na prvom mestu mora da bude duhovit. Ako ti umeš da me nasmeješ, iako kad mi je loš dan, mi napraviš foru da se ja zasmejem i ulepšaš mi dan ili mi daš kompliment iako mi tada nije do toga, prvo, da budeš duhovit, a sve ostalo. Novac mogu sama da zaradim, nikad nisam bila sponzoruša, nikad nisam imala sponzora. Tako da od muškarca tražim duhovitost, tražim harizmu i tražim da je zaštitnik, junak i da je neko ko ima manire. E, samo bih volila da te mlađe generacije zapamte šta je romantika i da ih mame, ti i ja, jer ja imam 2 sina, da ih mi vaspitavamo da budu pravi srpski junaci i vitezi za svoje dame, jer romantika i prava ljubav nikad neće da nestane ni u 22. ni u 25. veku. Tako da to mi je na prvom mestu. I ko je od mlađih? Jel možeš nekog da se setiš? Ko ti onako da si... Pa ne, od mlađih. Ja ne gledam mlađu ekipu. Ne? Ne bi bila s mlađim muškarcima? Nikada u životu. Moj sin ima 27 godina. Mislim, ja to 27 godina, on je već
zreo muškarac, ali zaista ja sam odrastala i sazrevala uz moje dete. I kad imao i 20, i 21, i 22, i apsolutno moram da budem na istom mentalnom nivou svesti ili da taj neko bude 100 puta zreliji od mene i 100 puta uspešniji, da bi bio moj muškarac. Sa mlađim muškarcima mogu da nađem samo zajedničku energiju, jer i dalje me vodi ludačka energija i tako sam se rodila. Ja sam vatrena ovnica u horoskopu, ali ja sa njima nemam o čemu da pričam. E sad, ono što je opet intenziviralo se jeste tvoja situacija ili naslovi u vezi sa Gocom Tržan. Ne, to nije. Isprozivala Maja Nikolić, isprozivala... Nisam to isprozivala. Ona nema ništa u glavi. Nikad u životu ja to nisam isprozivala. Nego je pitanje bilo koju ličnost, kada vidiš na ekranu, menjaš kanal. Nikad ja nju nisam isprozivala, ja sam ničim izazvano. Nikada intervju o Goci Tržan nisam dala. Nikada je nisam uvredila, uredno smo se javljala jedna drugo i ja sam naivno mislila da ona mene gotivi, razumeš? Jer ne volim ljude koji zabiju nož u leđa. Da bi tokom Pinkovih zvezdica detetu koje peva 100 puta bolje od nje, jer je dete otpevalo moju pesmu Odlazi, koja je dobila 3 prve nagrade i koja ima džez ukrase na kraju i koja zaista ima onako impozantnu tehniku. Maja Džaklijevska radila sa mnom i nisam džabe dobila 3 prve nagrade sa 17 godina pravoj školske klupe kad sam bila treći razred gimnazije u Nišu. Da bi Goca Tržan rekla tom detetu, ej, to su bez veze pesme, nemojte da pevate pesme Maje Nikolić. Od tog momenta kad sam to čula i kad su mi javili novinari, ja sam rekla, ne verujem da je to Goca izjavila. Kada sam vratila i pogledala i pročitala i čula njenu izjavu, onda sam shvatila da je maliciozna, zla, ljubomorna i shvatila sam zapravo da moji stilisti i ljudi koji su mi govorili da je uvek bila ljubomorna na mene, možete recimo unazad godinama da pratite kad god sam imala paš frizuru, to nisam ja obratila pažnju. Moji stilisti, jer stilisti međusobno sarađuju i komuniciraju, su me obavestili. Kad god ja imam paš frizuru, Goca ima paš frizuru. Kad god ja imam lokne kao Merlinka, Goca je Merlinka. Kad god se ošišam na kratko, Goca se ošiša na kratko. Tako da je Goca uvek mene kopirala, ali mislim što nije ništa čudno. Nisam ni obraćala pažnju mene. Njen lik i delo apsolutno ne zanima. Jer i u grupi Tap 011 uvek sam poštovala jedino Ivanu Peters, jer Ivana je neko ko dobro peva i jedina je pevala, Goca je neko ko peva za trojku. Nema nikakvu tehniku, nikakav raspon glasa. Raspon glasa možda ima jednu oktavu i jedan ton. Dakle, neko ko ne radi na svom glasu, neko ko ne napreduje u pevanju i neko ko nazaduje u pevanju. Tako da, u mom poslu ja se družim samo sa najboljim. Dobro, tu ćemo staviti tačku onda na tu temu. Da ne bude Maja isprozivala, ne. Goca Tržan je isprozivala Maju, a ja sam ničim izazvana morala da odgovorim na njene prozivke. Znači ti si imala reakciju na njenu akciju? Pa ne, morala sam da odgovorim. Zvali su me novinari da me pitaju zbog čega je to rekla. Ja sam rekla, verujte mi, nemam pojma. Ja nikada nikakav konflikt nisam imala sa njom. I za kraj da te pitam, verujem da pratiš Elitu i sve što se dešava tamo. Za koga navijaš i ko ti je onako najinteresantniji? Ne pratim, nisam stigla. Nisam ni ja nešto stigla, zato imam ta opšta pitanja. Prvo ne pratim, ali moram da... Ali Kačavenda je sigurno... Ali ne pratim. Ja sam njoj pevala na svadbi. Dobro. To je i ona izjavila, videla sam na TikToku. Pre 30-25 godina sam je pevala na svadbi sa prvim suprugom, ja i Jay, i izjavila da je bila dobra svadba, da se fantastično provela, ali ja sam pevala i Anici Dobri, jer mi je čast da je jednoj najvećoj glumici kod nas, koja je internacionalna glumica sa internacionalnim nagradama, da i njoj pevam svadbu. Dakle, ja sam zaista neko ko ima veliku karijeru iza sebe i mnogo tih festivala i nagrada, ali zašto ne stižem da pratim? Kako smo izdali pesmu Naftalin, časna reč po dve emisije imam. Znam. Uživo budem u programu od 3 do 5 sati dnevno i onda sam na jednoj televiziji rekla, evo, samo mi ostavite krevet. Ja sam pravo sa nastupa došla u 7 ujutru da bi gostovala u jutarnjem. Nakon toga pauzu 3 sata i nakon toga uključenje u popodnevnu emisiju na istoj televiziji. Ja kažem, molim vas, jer postoji negde krevet samo da ospavam par sati, jer neću stići da odem do kuće, da legnem i da se ponovo vratim. Jer, znači, dnevno imam po dve emisije i hvala mom Raletu koji ima strpljenja za mene, koji je sve moje hirove, ja nisam imala hirove, ja sam imala suze
Jer kad god sam patila ili nešto teško prolazila, jer sam prošle godine imala mnogo noževa u leđa od mojih kolega ili od nekih bliskih prijatelja, stalno dolazim kod Raleta i njemu se žalim. Ali nikada on meni nije zamerio, on je samo to stavljao na papir. I evo, sad smo snimili već 3 pesme, on mi je napravio pesmu za Beoviziju koju smo poslali, jedna etno himna, fantastična, mega hit. I da nas ne prime na konkurs, ta pesma će biti mega hit, snimit ćemo spot. I hvala Raletu, jer je imao poverenja da ćemo napraviti veliki posao. Hvala tebi što si izdvojila vreme u čitavoj toj gužvi i haosu da dođeš. Ne za tebe uvek, ti znaš da ja tebe volim. Isto. Znači, mnogo volim da dođem kod tebe, samo mi je žao kad ne mogu da te ispoštujem i onda više volim. Ako snimamo, daj da snimamo 2 ili 3 bloka ili 3 emisije, pa samo me pustiš 2 nedelje da odradim ove druge emisije, jer Grand je moja glavna kuća i ja ovde dolazim srcem. Ja obožavam. Zašto volim Grand? Zato što sam ja pevačica. Ovo je jedina televizija koja neguje dobru narodnu muziku. Yes. Da se razumemo, zvezde Granda su najpre fenomenalni pevači. Yes. Dakle, oni su se tamo borili, yes, da dokažu da znaju da pevaju. E, zato ja volim Grand. Ja ne volim hiperprodukciju onih koji pevaju šatrovački, pa pevaju pa šapuću, pa nešto. Čekaj, na Grandu, ti moraš da prođeš ozbiljan žiri i nekoliko tih krugova i 10 krugova da bi ti već je uspeh biti u prvih 10. Tako da, Grand je televizija koja neguje kvalitet i zbog toga sam je izabrala kao matičnu kuću i to je tako unazad godinama. A sve ostale televizije su informativa. Koga više zanimaju vesti? Pa gledaj koliko ratova je. Svaki dan samo pričamo o ratu. Hajde da pevamo. Da. E, zato služi Grand. Tako je. Hvala ti najlepše. Slušamo još jednu tvoju pesmu, Ubile me Dragane. Tako je, Dejan Milićević sa fantastičnim spotovima. Jeste. Radujemo se da ponovo dođeš. Hvala ti, Milo, uvek. Od tebe uvek. Uvek, radujem se. Hvala, Maki, puno. Hvala. Slušajte i uživajte još jednom ovaj stvarno mega hit. Hvala tebi. Slušajte Naftalin, molim vas, na YouTube-u. Pravo svi na YouTube, poslušajte fenomenalne reči.